će prismo, da. Da. Pa potrači tri. Zavarjami. Kunaš ono ljudiš? Ne, bre, rekao sam ti, majke. Neki debel će da me iznervira. Treba da ga psujem tamo. Ma joko, pusti se, rekao. Hit. Ja uredno seo, brate, čekam. Izvini. Tiho! Aha. Ali? Odabrani, vjerovo. Možda i odabrani. Dobar dan svim gledalcima. Draga Eliton, sada će vođa izvući iz činije 10 imena. To će biti novo izabrani i odabrani. Neophodno je da vođa glasno izgovori svako ime kada izvuče papirić, kako ne bi bilo zabune. Odmah nakon izvlačenja se novi mogu preseliti u kuću odabranih, a stari iseliti odande. Pozdrav, veliki šef. Daj Bože da ne bude odabrana. Doživit ću nervni slom. Daj Bože da bude. Žena nešto preko veze, samo da ne bude odabrana. Tiho! Bojana! Anđelo! Stavite! Darijan! Danka! Ša! Stefani! Da. Jovana C. Sedam. Niko, čekajte da čujemo. Osmi je Miljana. Jebem ti Bož. Idemo. Dobro sam Darijan uvijek. 6-8 još dvoje. Sneža 100%. Nervni slom ću da dobijem. Sloba! Tako je! Bravo, Sloba! I? Znači, da li je ovo realno? Da li je ovo realno? Evo ga, Lakić. Sneža! E, sretno! Ne! Sretno! Dajte mi slom. Orše! Daj mi se. Vrati tu unutra, verovatno treba. Šta Mićo? Ne, da se samo presela u odebrane. Šta će? Sastanak je završen. Šta će? Hoćeš mi moći da računam? Ok. Stefan ima mi. Ko mi je sad uzao cigaretu? Miljana! Kuda, šest koliko je? Miljana! Jesi mi uzela cigare, tvoje su torbe. Od to ti 1800. Jesam. Pet. Kad si videla Miljana, mogla si da ga spustiš pa da izvučeš drugi. Ko će da se seli tamo i posteljinu? Nemam živce! Ja se selim 10 puta. Sam kaže. Tresem se! E, spiskove da ti damo. Neće niko da mi daje, evo Miljana dala Bojani. I ne treba da mi daju. Neka misle da sam nesposobna. Ja bila trudna za 50 ljudi u Luki, kupila sve svima i prošle godine. Trudna. 6 mjeseca ovoliki stomak. U Luki me vodi producentkinja, 50 ljudi mi je dalo spisak, svako je dobio. Milica Dugalić se bunila jer je Bora Santana ukrao krem i papirnate maramice. Ša, njega. Znači da ne veruješ.